Rađati novi sportski jasovi. Evo, novo stalo, novo stalo! Može? Ajde! Ko je kapiten? Danas sam se zadovoljstvom otvorila mini pitch u Batočini. On je namenjen deci svih uzrasta, jer je cilj da bude što više dece u sportu, bilo u fudbalu, bilo u košarci i svim drugim sportovima koji na ovako bezbednom terenu mogu da se treniraju. Važno je reći da je ovo investicija od oko 4.800.000 dinara. Mi smo dali svoj deo, opština je morala da se obaveže da da svoj deo. Bilo je jako mnogo opština koje su konkurisale, ali na tom konkursu među 26 koji su pobednici jeste i Batočina. Ja ovom prilikom čestitam svima koji su učestvovali, naročito predsedniku opštine koji je očigledno vrlo brzo i efikasno dokumentaciju pripremio. A ministarstvo onda želi da ovakvi tereni budu po celoj Srbiji. Ja ću vam reći da samo tri imaju u Beogradu. Od skoro 70, skoro 80 terena koliko imamo, samo smo tri u Beogradu napravili, sve ostalo smo po celoj Srbiji rasporedili, zato što se šampioni ne rađaju samo u Beogradu, čak naprotiv, najčešće po malim i velikim mestima diljem Srbije, pa tako, nadam se i u Batočini što više šampiona. Ulagati u sport, ulagati u omladinu jeste sigurno prva stvar lokalne samouprave. Prepoznali smo, znači, akciju ministarstva sporta i zajedno smo uložili nešto u prilike oko 2,5 miliona, ministarstva svakako više. Otvorili smo danas ovaj teren. Ovaj teren predstavlja samo deo segmenta celokupnog kompleksa ovih terena i nadam se da ćemo u narednom periodu dalje sarađivati. Koristim priliku svakako da se zahvalim ministarstvu i da odmah kažem da smo već prvi na narednom konkursu.